Šta mi fali što sam mala, kad sam tebe ljubit znala, da sam samo malo veća, ne bi bila tvoja sreća. Mala žena od velike slađa, mala žena u srce pogađa, mala žena lepa kao slika, telo malo, a ljubav ti velika. Ti veliki ja, malena, za tebe sam prava žena. Sa velikom mukom mučiš, a uz malu sve naučiš. Mala žena, mala od ovolicna, velike slađa. Mala žena u srce pogađa. Mala žena, lepa kao slika. Telo malo, a ljubav velika. Koleginice, dobrodošao u 2016. godinu. Dobrodošli gledaoci. Nova scenografija, nova godina. Sve je novo. Novi problemi. Nova plata. Nova plata, kako da ne. Nove knjige. Novi miljeji i kakva dva dečaka. Ali namerno smo rekli dva dečaka. Dva zašto? Dečaka. Zato što će po prvi put u našoj emisiji da otkriju jednu dugo čuvanu tajnu. Tajnu koju su čuvali baš... Čuvali smo dugo. Ja sam dečak, a on je devojčica. Jeste. Tako ste se... Ja imam žensko ime. Ja imam žensko ime. Vanja. Se podeli. Pa zato mada, govorim. Mada tako ne izgleda kad se vidi, znaš. Ali... Zahar. Zahar, da. Zakr neki put, Zahar drugi put. Zakar, hoće kao Zakar. Ovaj, i sad devojčica koja zove Vanja. Jeste, ja zove Vanja. I Vanja, pa da, jeste da. Onako ženstveno. Da. Gledajte, vi se pravite da niste videli ko su nam gosti. Možete vi to. Predstavit ćemo prvog gosta. Meni je nekako prva asocijacija, sjajan kompozitor, bivši muž Goca Lazarević, neko ko je zaslužan za karijeru Lepe Brene. Vi nemate pojma, naravno, o kome se radi. Evo male asocijacije, pa će vam biti sve jasno. Predstavit će ga instrument. Oboa. Ja mislim da je sve jasno, je li tako? Bože, kako je bio lep kada je bio mlade. Ovako je počeo treći svetski rat. Yes. Imamo mi još jednog gosta. Jednog gosta, nećete verovati. Nećete verovati, iako se predstavio. Da, da, da. Jesu to gačice od njega, on nosi takve čukaste. Joj, Vanja, ja se izvinjam. Joj, izvinite, stvarno, izvinite što smo mi to. To su tange. To su tange. Ovo su tange za bitange. Ne, vratit ćemo ti na kraju emisije. I hvala što nam izlaziš u susret svake nedelje. I hvala što sam ja prisutan da budem devojčica u ovoj emisiji. Za to treba biti hrabar. Ne, samo zbog imena, bre. Nisi. Ne, zbog troje dece. Ja se kunem da imaš troje dece. Čovek koji je vlasnik ove povelje, gde uradno i lepo piše jedna od 10 najtraženijih knjiga 2015. Teslina pošiljka. Sledeći prilog će najaviti. Pa, ja moram da kažem da ja pripadam onoj mlađoj generaciji, ali znam da naš gost se bavi odbojkom i da se negde još uvek bavi odbojkom. Znam da je imao svoj rock sastav, znam da je bio urednik Duge, ko-scenarista filma Lepa selo lepo gore i znam da je otac tri sina. Kako ste vi obavešteni, mladiću? Sve ostalo ću saznati u emisiji. Mladiću moj. A sada da ga najavimo. Prilogom. Hajmo! Dobro večer, poštovani gledalci. Ovo je emisija Biseri. Moj večerašnji gost je Vanja Bulić, koji je do sada uradio preko emisije Crni Biseri, pa potom Bisera na BK televiziji. 600 vezanih emisija, dakle bez pauza i u letnjem periodu. Sve su bile premijere. Dobro večer. Dobro večer. Eto, bio bi red da se podsjetim kako emisija je počela, da li je bila odmah na početku prihvaćena. U ostalom, napredi 600 emisija, to je jedna prava ogrlica Biserna. Pa pokušao sam uz pomoć papira i olovke, naravno, da dođem do nekih podataka brojeva i onda sam malo zaista se zabezeknuo. Jer ja sam gledao 600 emisija, krenula je 2. jula 1992. godine
600 emisija u proseku, pošto su nekada trajale sat i po čak i dva, jedna je trajala dva. Takve emisije koje su na ivici noža, verovatno bilo i problema. Da li ste vi lično imali problema da li neko može u televizijama nastradao zbog emisije? Pa, to se uslovno može govoriti o problemima. Mislim da su više problema imali moji gosti nego ja. Ta-na-na-na! Ne, ali to je 600, a ja sam uradio 950 na kraju. Da, da, dobro, mi smo... Od njega je sve naj, znaš. Da, ovde sam bio... Agromno je, agromno. Agromno. Ovde sam bio... Pa šta mogu traže ljudi? Ne mogu ja budem ljubomoran kao ovaj, vidiš. On ljubomoran, sve što ja kažem, ona skače. A misliš da je Milutin ljubomoran? Tako skoči malo pre ljubomoran na onu baranu što sam... Nije ljubomoran, ukrao mi je, ja mu došao u emisiju i kažem, sam napisao scenariju Tesla za film. Jeste. Posle nedelj dana izlazi njegova knjiga o Tesla. Jeste, zove se Tesla na početku. Unajem ti se. Kažem, moje njegove... On je iskoristio tvoju ideju. Jeste. On čim čuje nešto što mu zvuči lepo, a naravno kad Zahar koji pravi hitove, on kaže ovo mora da ima nešto značenje, neko i onda cima, i onda izmišlja jadni Tesla. I onda njega zovem stalno, njega stalno zovem kad treba napiše neku knjigu. I onda samo kaže nešto i onda napiše. I uvek mi da golem bakše što potom je poznat. Uvek mu dajem. Ali vi ste baš dobra kombinacija, nekako se dopunjavate. A to bi jedan smo ti ko Mozart i Salieri, ili tako? Da. Samo ko je ovde ko... Ovo je dobro poređenje. Ne, bolje se vjeri, ali dobro. Ja moram da vam kažem ovako. Mnogo sam srećna što upravo ovu novu sezonu u 2016. otvorate vi. Čekaj, da li persete njega da mislim na obojicu? Ne, ne mislim na obojicu. Mislim na mene vi. Sa obojicom sam putovala. A tebe je treća vika. Sa obojicom sam i putovala, i družila se, i sarađivala. I baš mi je drago da sad ovako malo iz drugog ugla, od kad ste u vezi, da malo popričamo. Kako je vezi? Kuti bre. Ali dobro, ajde ću. Pa scenarij, ti pročito scenarij na početku? Ne, nisam. Pa scenarijom smo ti dali, Milutine, pre emisije. Ne, preizlazi, prilazi mi. Da, da. Dobro. Ono kao što piše. Nema veze, bre, pa šta? Odnos dolo. Dobro. Parovi. Da. Parovi. Ja volim da pronađem, kada su naši gosti u pitanju, neke njihove izjave i da pročitam i da ih onda prokomentarišem. Evo, da li želiš, hoćemo prvo Zahara. Ajmo. Sredno, može. Pomenuo sam na početku emisije neke asocijacije kada ste vi u pitanju i ja sam našao jednu vašu izjavu, kaže, prisjećajući se Breninog početka, njen prvi kompozitor, Milutin Popović Zahar, kaže da ga je tada slavni košarkaš Vladimir Cvetković nazvao i ushićeno mu objasnio kako ima neka pevačica koja skače i jaše harmonikaša u hotelu Taš i da on Zahar mora da je upozna. Doveli je onako pospanu, mrzovoljno mi je pružila ruku, nije meni pogledala. Ajde da čujem šta to pevaju. Jeste to narodna pesma, ali nije Lepa Lukić. Nema Trilera. Jeste ABBA, ali nije engleski. Vidim da nema Vajde, nije to to. Imala je sluha, ali to nije bilo obrađeno. Opisuje je Zahar svoj prvi susret sa Lepom Brenom, danas najvećom zvezdom ovih prostora. Zahare, vi niste verovali da će Brena napraviti... Kao da ti je sup dao stenograd. Mogu bi da odeš na poligram, razumeš i da ti kažu jes. Ozbiljno, sve je tačno, to sam rekao. Jel niste verovali da će da napravi Lepa Brena sa Slatkim grehom toliki uspeh? Istina je to da me primorao Vlada Cvetković, koji je moj Lozničanin, a ja obojica smo zvezdaši, pošto sam ga prethodno ja, radeći jednu pesmu Fraj za Oliveru Vučo, njegov, njen muž koji se povukao, od nekoliko kandidata je trebalo izabrao jednog, onda sam ja dao ploču, pa je izabran moj kandidat. Tako je Vlada postao generalni sekretar Crvene zvezde, a ja dobio počasnu titulu privremenog člana uprave i mesto u Bej loži. Posle, kad je naišao Giba, jedan novi hit za njihove restorane... Pređe ti u A ložu. Kome ja nisam hteo da pravim pesmu, izgubio sam oba dve funkcije. To je ukratko. Pa dobro, ali imao si jednu pesmu koja je rađena za Gibu, pa otpevali su Brena i Miroslav, ili tako veš? Jedan dan života. Tako je. Zorana, postoji sad kad smo se dotekli... Viš kako ja znam intimu jedan drugom. Pa znamo. Pa niste džabe 12 godina u vezi, ali tako? Više, bre. Više, ja mislim 17, da? Jel ima 17? Ima. Baš prvi intervju u Ježu. I prvi intervju sam ja imao, nisam ja kad sam njega... Ne, ne, nego moj prvi intervju sa tobom. Da, da. Mislim na vaš zajednički. Ali ne, ne, prethodno je bio jedno moje upoznanje, ja sam vrlo oprezan čovjek. On je mene da bi me, pošto sam ja bio popularniji od njega... Jeste, uvek. Uvek. Dobro. Odvezao na Zlatibor i upoznao sa jednim divnim čovjekom koji je ispostavljeno njegov otac. Njegov otac toliko je bio pošten, on kaže, Zahare, da ti nešto kaže, ja dan danas nisam siguran šta će od mog sina biti. Učini nešto. Ja sam učinio nešto, evo sad imam romanopisaca, ja ostajem sa malom ženom.
Pa to nije u redu. Tako, čovjek. Ovo je isto priča za roman, fantastično. Ja sam da završio sam ovo. Ugrašu ti ovo. Jesam li bio kod ovog oca doktora? Jesmo jeli ćevape njegove? I kačamakce. I kačamakce. Jesmo. Onda neće više. Zahre, nisam uspio da završim priču koju sam malo prije započeo, pa samo eto to, da stavimo tačku. Uradili ste Čačak Čačak koji je napravio sjajan uspeh, to je pesma koju ste napisali za nepuna dva sata, čini mi se. Ne. Ne? Napisao sam je za ukupno 40 minuta, zato što sam oduševljen njihovim pevanjem, mrzovoljno pošao sa Vladom Cvetkovićem, koji je pretio da će mi oduzeti ulaznicu besplatnu za Crvenu zvezdu. I za bazen. I za bazen. I sa novim kolima Fiatom smo pošli da dam za hit paradu neku pesmu. I ja se setim da sam za Zeleni kabare, sećaš se? Jes, jes. Da je bio nekad, pisao satirične pesme, među kojima bilo i Čačak, koji su braća Bajić nešto pevali. Ali to nije bilo za ženu i ja, on nešto priča, hvali se kako je ona dva koša mi je 1002 puta pominjao. Odavde? I ja lepo preradim celu pesmu, Čačak, Čačak, šumadijski rock'n'roll, osjećajući negde u dubini duše da lomi nešto u to vreme kod nas, da omladina iz sela hrli u grad, pa niti je seljak niti u gradu, niti je građan u selu. Pa ti si tu i neki prorok, vidovit malo. Ja sam bio prorok, amin. Imaš viziju? Jeste. Imam novi roman, sa ona žena. Imam viza kartu, ali viziju tad nisam imao. I kad sam došao tamo i njima predstavio pesmu, svi su se zgronili. Hajde, pevaj ti drugi glas, Saša prvi nije znao da bekne. Drugi ne znaju drugi glas. Oni su znali ono što su navežbali, a ovo što je novo, to ništa. Međutim, kad je ona te večeri u Narvik hotelu, otpela pred italijanskim lovcima koji su jednostavno slušali, ona je pevala italijanske pesme i jaba, svašta su oni, Beethovena, jadnice preveru u grobu, taram, pam, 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 na trubi Franki svirao. Jedini koji je bio zanimljiv, a najmanje svirao, to je Saša. On je non stop bio sa osmijak spreman da skoči sa harmonikom i na leđa, naravno, ili pevačicu da stavi na svoja slabašna leđa. Ali kad je ona počela peva Čačak, keneri su stali za trenutak, lovci su prvi put u pravcu podijuma za muziku okrenuli svoje njuške, nezainteresovane. Ja sam znao da tu ima neka unutrašnja potajna stvar koja prodire u psihu. Jasno. Kad smo došli, posle toga da pevamo u Domu sindikata, revija pevača je bila sa sjajnim pesmama, kompozitorima, Toza, Lepa, Toma Zdravković, Kvaka. Kad su izlazili, jedino se čuo Čačak, Čačak. Čačak, eto, to je to. To je bila jedna lična karta. Tu me kupio. Jel da? A dan danas meni kažu da sam ja to izmislio turbo folk. Još jedna velika laž gluvih novinara. Simpatični Rambo Amadeus nekoj svojoj priredbi rekao je neku šalu na račun turban folka. Dobro. Polupijani novinar je čuo to turbo i učinilo mu se turbo folk, to ono što koka roka. I tako je nastalo? Tako je nastalo turbo folk. Nisam znala. Jednom omaškom i čašicom više jednog novinara i sad se to upotrebljava turbo folk, to je Svetogrđe. A nije Svetogrđe kao ova ovde napiše u Hilandaru knjigu, pa ga ne primaju više zbog toga što izmislio pol stvari. Izmišljam. Gospodina sa leve strane. Gospodin, prodate samo 36 knjiga. Ali ja moram da pitam za dečka. Za dečka. S obzirom da je on multitalentovan, bio je i urednik duge, i autor i voditelj emisija, i evo romanopisac, ko scenarista, scenarista. Da li ti je nekad palo na pamet da njemu napišeš pesmu? Jeste. Kako se zvala pesma, pošto ja znam? Zašto zineš kad se ljubiš? Kako, zašto? Zašto zineš kad se ljubiš? Bole ove erotične pesme. Kad me ljubi, tandrčom uzubi. Zato kad god vidi neku žensku... Kad me ljubi, tandrčom uzubi. Da, kad god vidi neku žensku, ono da. On! To normalno. Jedno vreme. Da ima to smislu. E sad, kad je shvatio da osim žena, da ga mnogo više novac uzbuđuje, onda je zatvorio usta. Jes. Je zaradio nešto? Ništa. Znači, to je bilo to. Dobro, ali normalno. Da, normalno. Inače, dnevno piše jednu knjigu. Jeste. U zadnje vreme... Samo jednu. A zamisli, ovi glupi čitaoci onda odluči da sam ja nečitani. Bože! Kako se to događa? Pa kako se, zato što još glup, nije glupi, pametni urednik to izmisli. A, dobro, dobro. Jer ja, koji sam čitao i gutao knjige u zadnjih 10 godina, kad sam počeo zanima mnogo zanimljivih štiva, to je politika i parlament srpski,
nisam pročitao nijednu knjiga, a ima im 50 koje sam kupio. Ajci, ko može da prevari kod vas kad prodaješ poč, kad prevariš onoga ko kupuje i da li ja mogu da prevarim čitavca? Da, ovo je dobro pitanje. Da li možeš da prevariš? Ne. Pa ti si prevario maršala, ti da nešto čitao. Ne, nisam prevario maršala. U ovo je, ovo dobro zvuči. Jeste ovo je da smo sad zajedno, ali to ti nikad neće zaboraviti. Svirao si onome, gospodinu, zaljubljeno si ga gledao. Da. Pričamo o Titu. Da. Ovo je jako zanimljivo. Svirao si Titu. Svirao Titu, ja bio Tito zvirač. Molim te. Izvini, ne da te koncepcija ode. Pa nije on kovi što je sve sramotio. Čekaj, na sutje si bio jedini čovjek koji on posle ceremonije... Ali 43. na sutje si, da ne misliš da ne... Ne, ja gledam sad pa ne verujem. 43. on poginuo na sutje si, ali ovo je bilo... Ovo je njegov drugi život. Reinkarnacija. Ne, prošla kad je Nasr bio. Dobro. I onda, pošto nije mogo da spava, nekoliko devojčica iz Lole Ribara i ja smo seli pored njega. Onda je on sve otero i mene pitao, čujem, Zahar, znaš, ja volim onog tvojeg vrapca što sviraš, a vrabac to je Ševa. Ševa, da, to je baš ne da te onda pitao. I reč po reč, ostavi ti još malo, inače moram jedan, pa znam da me Jovanka traži, molim te, nešto muzički razgovaram. Nešto. I onda je pitao da li imam devojku, kako imam para za devojku. Ne treba para, znam te. Ja sam u Češkoj, nisam imao dinara. Ja sam volio jako visoke žene. Znate, ja nisam mnogo visok, rekao, znam. I onda, i sad meni imponovalo, ja se zadojio, malo vinca popio. Kaže, kad neće neka ženska, ja njoj izvadim prste, na crno sam, znate, kupovao tamo. I kaže, molim vas, svake subote, ja u Praškoj kleti, kafana jedna, pijem pivo i ručam. Pogledajte ovako i vidjet ćete me kako čeznem za vama. I nije se desilo da ta ne dođe u subotu. U dva sata u Prašku kletu. Po prsten. Tako sam ja osvajao ženu. Ko ti ili ti? Ne, ja, kakav ti to? Ja ništa, ja kažem ništa. I onda kaže, ali ti si nas sve prevario. Rekao, što? Pa ja čujem da ti nisi organiziran. Nisam sam. Rekao, moram da vam priznam. Ja, rekao, mrzim da sedim na sednicama i da slušam, to je meni dosadno. Pa i meni, jel moram, ja sam prijesadnik. I onda kaže, ali ti si naš sve prevario. Ja okuražen i glup i mlad kažem, kako prevario? Pa prevario, lijepo. Pa kažem, ali vi ste prevarili ceo svet, pa vam niko ništa ne može. I vidim čupa kosu, onaj šef protokola, prevrće očima, rekao, ja vidim da sam već na golom otoku. Kad je on počeo da sve, e ta ti valja, bolje nego. To je moj zadnji susret s Titom, posle toga brzo je umro. Čekaj, Zahare, da, izvini, Vanjice, ja ću... Je li bila Ševa na kraju na internetu, prošto su bile te mlade iz Lole? Ševa u stvari vrabac po Titu. A ne, izvinjam se, bilo je devojke iz Lole, pa sve ja svašta pomislim. A devojke iz Lole... Ti si sve to isprkao. Devojke iz Lole, ovaj otero zbog Jovanke, da idu. I inače nije bila Ševa. Ne, znaš šta je interesantno, nevezano od Ševe i vrabca? To je da svi su mu se sigurno ulagivali. Njemu je bilo interesantno kad mu neko kaže nešto potpuno drugačije. On je bio čovjek koji je voleo vice o sebi. Ja znam, to što je Elizović priča, bio i on tu negde, ali priča da jednom prilikom njemu rekao, počeo da priča viceve, i onda mu je Tito rekao, pa ajde to što je jedan vič u koji ja nisam umešan, dosta mi što ti... Kaže, Jovanka u drugom stanju. Umešan. Vi umešan. To priča, ako je to tačno, to je, ja verujem da jeste. A kaže da je Bata Živojinović da mu je stalno pričao, vidite, on je mnogo volao Batu, da bi ima i to je bilo stvarno, ali to treba Bata da ispriča. Jasno. Pričao je jedan deo, bio mi je gost Bata, baš sam ponosna, i pričao je razne anegdote na tu temu. Bato, mnogo ti zavidim što si ne samo poznavao Tita, nego što te on obožavao. I negde sam pročitala da si mu čak krao cigare. Mora da ima tu raznih anegdota s obzirom da je on bio onako to što je bio. Malo ko zna ko je on stvarno bio. Narod ga zna po novinama, po televiziji. Privatno ga ne zna niko. Niko ga ne zna u pidžami. Ti ga znaš? Bilo je mnogo kratko da bi to bila pižama. Baby doll, još ali se. I mogao bi da pričam o njemu, ali kakve veze on ima sa bijelom? Ima, zato što su mi rekli da bi bijela mogao odigra Tita. Jer ti to prepoznaješ? Ali starog Tita. Pa dobro, sad kao već...
da im se sad u ledeće, u ledeće polovine. U ledeće oprosti, da. Ako je uopšte tamo gde je. Moram da ti ispričam jednu anegdotu. Da, ako je tamo. Ovaj, kada je u pitanju Bijela i Tito. Saša Kabić, producent, kaže, Bože, on bi mogao da igra Tita za Bijelu. On nas nešto povezao, mi na nekom sastanku. I ovaj, dođemo da zajedno do zaključka, posle tri čaše vina, da bi on stvarno bio odličan Tito. I ja to ispričam mom drugu i on mi šalje poruku, pošto je video Bijelu negde u gradu, video sam Tita u potpisu Pinky. Dobra pora, da? Ali dobro, mogao bi da igra ovaj, sem Richard Bartona, jel tako? Ne, zanimljivo mi je... Richard Barton nije mogao da igra. Nije, da. Čak ga nije ni igrao, u stvari. On je pogrešno shvatio uopšte na narodu koji je došao. Vide mnogo kod nas ljudi koji samo natežu flaše. Aha. Što je kod nas svakodnevnica, yes. Pogotovo na selu. Tamo gde se snimao film, gde je Barton bio. Sela, šume. Tako da je on stalno bio pijan. Richard ili da. Tito? Ili obojica? Tito ne može se napije. Da li veruješ, Zahare, većinu stvari koje si ispričao, Nenad je hteo da te pita. Stvarno se pripremio za misli, kunem ti se. I ovo za Vrapca i Ševu. Za Vrapca i Ševu si mi pričao. Da nikad čuo za Vrapca i za Ševu. Jeli, da nisi u DBO jedno vreme radio možda? Jest. Jestam do septembra prošle godine. Ako dobro, onda u redu, sad to nova garnitura. To je sad nova garnitura, da. Vanja, kao što sam pročitao Zaharovu izjavu, tako sam našao nešto i za tebe. Dobro. Nešto kopao sam po vašoj prošlosti. Dobro. Mami i tati novinar Vanja Bulić zadavao je brojne probleme jer je bio nemirno dete. Često sam se krio u šahtu i roditelj je slušao kako uplašeni protrčavaju iznad moje glave. Prestao sam kada je otac stresao kofu vode na mene. Jeste. Majka mi je pričala i kako sam uspeo da popiškim svog lekara zbog čestih seljakanja... Nis prestao do danas. Ne, da. Zbog čestih seljakanja mešao sam dijalekte, pa su me deca zavitlavala. Jeste. Sve to tačno. E, sad ti mi ne reci, kakve muke danas tebi tvoja deca zadavaju? Pa, takve muke što dolaze samo od bokašnice u kuću, one su najlepše žene. Ja. Mislim, zamisli mene i Zahara da mi sedimo, a ovi dvojica samo prolaze stepenicama i odlaze gore od bojkašnice. Ozbiljna muka. Ozbiljna muka. Jeste, ali od toga ostalo mu je ista stvar. Jeste. Da Miškenje, i sad to radi. Ne, ali on ima bakateter, pa može ga doći, ja ne mogu. Vidi, ali vidi sad šta je ovaj. Problem je, imam sladak fronder sa tim. Moja žena u stvari snima laf veliki. Ona kao se prvo se izviče na njih i onda kad izađemo ona snima. Baby snima cigaretu da se razgovara. A inače jedno vreme govorila sinovima. Kaže, imate vi neku normalnu bre, znaš koliko će ova da jede za dve godine. Pošto je sve preko 180 kusur. Ali veselja dakle veliko sa njima. I lepo mi je što mogu sa desom da idem zajedno da igram odbojku. Jedno što je zabranjujem da pucaju sve snage pošto je to baš onako malo veći problem. Ali dobro. Malo sam ljubomoran. Jesi ti ljubomoran svog sina? Kako da nisam? Jo, pa vi ste preslatki. Pa kako nisam? Pa to ni jedan muški roditelj nije otkrio. Znaš li koliko je taj zlikovac meni pevačica odbio? Dođu u studiju, ja uvalim one pesme moje koje su dobre, one se oduševe. A on ulazi da bi se napravio važan i kaže, to ništa ne valja. Kaže, gubi se, uzem lovu, ništa ne valja. Ode i ona pevačica kaže, slušaj da ti kažem, nešto se razmišljam. Čim se detetu ne sviđa. Da. Čim se detetu ne sviđa, možda da ne uzmem pesmu, jel da? Jedno 10 puta, tako da sam seljak od studija, ali svaki put me nađem. Pripremili smo neke vaše fotografije. A, ćemo pogledamo. Nastavili smo da čeprkamo po vašoj prošlosti. Pogledat ćemo, pa ćete ih vi prokomentarisati. Mislim da bi smo si uzao malo pre onaj umetnički deo moje prošlosti sa piškinjem. Pa ja sam uvijek fokusiran na umetnički. Vidiš te Al Pacino kad je bio mlad i lep. Vidiš? Da, i vidiš. Nije čudo što se zaljubio mene. Tad se to i dogodilo. To sam ja, bre. Pa nisi ti. Pa nemaš naočare, to sam ja. Ti samo želiš da budeš ovakav. Zahar, ovo je pokošao kuna, jel tako? Ogledajte onog dole, ovoga ovde. Ona je lepi dole, to sam ja, a ona je da. Ovo je pre dve godine fotografija. Prošle godine. Je li tako? Prošlo je leto. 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 Jun. Pa da, po kupaćim gaćama se vidi. Tačno. Tako je. Sad ćemo da vidimo šta ćemo da šmeker. Jel da, ko filmski glumac? Da, otprilike. Ako Robert Redford, to je tako. O, Robert, vuče na tu struju, da. Vuče. Da. Možda da smo ići da vam fotografiju. I on je malo sumnju muškarac i taj Robert. Sve se uklapa. Dobro. Fotografija broj 2. Ovo je Banja. Ja, ovo je Novi Beograd izlet. Znaš gde je to, Zahare? Tačno gde ti sada živiš kod to plane?
Tako je izgledalo nekada na Novom Beogradu. Išli smo... Bilo cigansko groblje. Da, 4 kilometra smo išli peške da dođemo do tamo. Jeste. A vidi kako smo ovaj, ko Tom Sojeri debeli. E, a Tom Sojeru, koji si ti od družine Pere Kvržice? Odavde, ja sam onaj tamo totalno levo. A prvi levo, jel? Crni, da, potpuno levo. Pa baš ti crnogorac. Pa, znaš ka... A vidiš, on jedino ništa ne radi. On je. Pa crnogorac. Ništa ne radi. Zato sam crn, jer sam crnogorac. Da, baš je lepa fotografija. Da. Jel, kako je to slatko vreme bilo. Što jes, jes. Imam još dve fotografije. E, opet ja lepo. Prošlosti moja. A ne, ovo si ti opet. Zatar. Lepo je. Slušaj da ti kažem nešto. Čujte da ti kažem. Te ženitbe su izmontirane. Ja se nikad zapravo nisam ženio, ali sad ću vam reći za ovo. Kad sam morao da se oženim zato što nema tezge ako se ne ženim. Kad je završena ceremonija i sad treba kumove i kuma da povedemo na ručak. A moja najnova mlada kaže da mi smo zaboravili jednom generalu i Celzioru sviramo danas svadbu. Je li istina to? Ja lepo pojedem kuma još nekoga. I odsviram celu svadbu na tuđu svadbu. To je neverovatno. Ali to je zbog memorije loše moje koja mi dan danas odnešu. Ali pazite, neverovatno, on je totalno, on je skroz kontra svima. Obično pevačice, harmonikaš, ovde pevačice, violine. A i viš ti onaj srditi izraz u matičara? Da, jel da? Kad je ona s onaj, kona sastavi. Ovaj, mislim... Kona sastavi. Da, kona sastavi. Kona dade termin. Ako razmislite malo, plavuše su bile jako fatalne za Zahara. Jesu. Goca Lazarević, Lepa Brena, Lepa Lana, Jasmina... Merlin, svi znamo kako to završilo. Sve su bile farbano. Znate kako govore ovaj... Farbane svim bojama. U žargonu za fatalne žene, kaže, to je žena za fatanje. A, da? Da. A to je... Ne, baš svaka, mislim. Da, nisam znala to fan potal što znači. Ima li nešto za njega? Ima, Vanja, pitaću te direktno i konkretno. Da li će te biti sramota kada pogledaš sledeću ovu fotografiju da ponovo ponoviš da si u vezi sa Zaharom? Ajde. Jedna porodična fotografija. Šta mu radi onaj? Ovo su moja tri sina. Ja imam vršnju ruku. A da ti kažem, ja i Zahar smo u jednoj... Fantastično je veze kako bih volio su svi ljudi koji su javne ličnosti. Mi možemo da se ne vidimo recimo 5 godina, a kao da smo se juče rastali, odmah počne smejanje i pričanje. Ali to, mislim, nedostaje ljudima danas, ljudima koji se često pojavljuju. Ima dosta onih koji su kao pred drugima hoće da pokažu kao da su onoga. Ja vam se šalim ovako stalno i verovatno zato imamo ovoliko godina izgleda kao da imamo mnogo više. Ne. Ali prvo kao da imamo... Osnovno pravilo... U američkom show biznisu jeste da sve uradiš da budeš potpuno komotan i labav. Da. Mi to radimo iz gluposti. Jer ne shvatamo ni gde smo uopšte. Kao mi ovu emisiju. Ja i on kad smo radili bisere nekada, meni prođe 10 minuta, oni mi pokazuju 2 minuta, 3 minuta, kraj emisije, 50 minuta prošlo. A Vanja, moram samo da se ne dovežem, nema veze s ovom temom. Ovo je fantastična slika, ne znamo da... Čar ove emisije. Pa se ti nadoveži za onu izjavu Vanjinu vezanu za tri sina. To ćemo posebno da komentarišem. Hoću da te pitam, kao neko ko je dobio za kratko vreme 3 nagrade, je li tako? Za 4 godine sam dobio 3 zlatna hita. Znači za odpust... 3 zlatna hita, dobro. Hita, ovaj. To u tvoje se stvari ne mešam. Ja sam hita. Inače, na dormitoru nema sloha. K govore. Onda kako bi te sad dobio? Kit Liber, Kit Richard, pa da, ja sam stari Richard, da. Kate, da? Da. Da li si imao neki problem vezano za emisiju Crni? Ne, za biser nisam imao nikad. Zaista ne, jel? Ne, imao sam problema. Dosta stvari je tu ispričano. Ne, znaš šta, tu više imaju problema gost koji priča. Ja sam samo nekoga sluša. Ja sam problem imao zbog tekstova u Dugi, zato što kad pišeš o nekom moraš da imaš svoje mišljenje. Marić mu bio urednik, zato. Da. Bio mi je urednik i volio da doda malo. Da zasoli, onda kad mi zabrani mi Arkan, kaže mi ovako Arkan jednom, kaže, a to oni njegovi okolo, kaže, nešto ću te zamoliti, što ovaj mora da me zamoli. Kaže, zamolit ću te da me nikad više ne pominješ, to znači ako me budeš pominuo. A lepo zvuči, nešto ja kao nema problema, u sledećem tekstu uopšte nema veze sa Zaharom, sa ovim, ne sa Zaharom, sa Arkanom. Jo, samo ti je on u glavi. To je zaljubljenost. Zaljubljenost je čudno. I ovaj ubasi u sred teksta, bilo nekoj kući na Dedinju, i ovaj ubasi
se kaže, jedinu veću kuću od njega i Marka. Ja nema veze sa tekstom. Ja me opet zove, pa dobro, šta smo se ti dogovorili? Ja kažem, pa... Pa dobro, eto, do urednika malo, je. Ima malo nezgodnog urednika. Urednika koji doda, I, mislim, urednici uglavnom te naslove, je li tako? Jel ima tu slobodu da naslov koji... Pa ima, ako nekad je bilo, kod nas je bio što da ono što ima u naslovu nema u tekstu. Ja sam recimo jednom, čitam jednom, reklamiraju ceo broj, mislim da je bila Sanja Đorđević, kaže ovako, broj sveta, kaže ovako. Nije istina da sam preko kreveta Saše Popovića došla u ovaj Grand produkciju. Ja tačno znam šta je, ceo tekst izde nema veze i zadnje pitanje, da li je istina? Ona kaže, naravno da nije istina, oni su toga izvukli naslov. Da, jasno. Pa to su lepe ove Vanja, zakenove. Mene zanima jedna stvar, podaci koji datiraju od septembra 2013. godine. Kako glasi, zvanično? Zaista pratim ja, pratim sve moguće sfere javnog života, društva i svega ostalog. Elem, statistika kaže da je svaki treći muškarac homoseksualac u ovoj zemlji. S obzirom da ti imaš tri sina. U ovoj zemlji, to ti je... Generalno, tako, u celom svijetu. Nije čak ni svaki treći, kad je svuda nekih 4 do 5 populacija. Nego ja to govorim iz drugog ugla. Meni govore ovako, napadujem, blago tebi, kaže, imaćeš tri snaje, onda sve Kažem, polako, možda ću imati i zeta, kažem, pošto... Snajka. Kažu da svaki treći pada. I onda ih gleda neko tako, pa mislim, majku, molim, a ne vrede, mnogo mi muške mi deluju mnogo. Ti su najgori. Da. Da, to sam čuo ovdje. Kostolomci, da. Vole da častiti. Kostolomci! Da. Pre reklama, kad smo već kod te teme, mi ćemo našim gostima da poklonimo neka ulja. Jeste, mi ćemo nam poklonimo. Jo, nemoj sad... Nekako se nadovezuje. Nadovezalo se. Pazi, meni koje daješ? Vazelinska ulja, ne? Ne, onda ćemo Zaharu dati kremu. Zaharu kremu? Meni treba za smanjenje potencija, ali kod mene drugi slučaj, nego kod njega. Antiorak. Da. Da, ovo novo što se pojavilo, antiorak. Pa što onda dajemo, Vanje ulje? Pa. Ne, antiorak na kraju emisije. Dajte mu sa košticom, sa onom, sa ljuskom, da bude tvrđe. U svakom slučaju, ne, kremu ćemo Zaharu. Region oil. Region krema je krema. Da, Ridgen krema. Tako, Ridgen oil. Ne daj Bože da vas se opečete. Znači, kada su u pitanju svi ožiljci svih vrsta, kao rukom odnešeno. Proverila sama, verujte mi. Mi smo sveće opekli što smo prisili da budemo u ovoj emisiji. Mudro zboriš. Znači, veće količine ulja stižu na tvoju adresu. Večeras, evo, ovo je tvoje. Kako njegov pas? Rekla si da je moje to. Tebi krema. Ti ne želiš ulje? Pa ti da se pečeš. Neću ulje, da, šta je to? Evo krema. Dragi gledoci, pre nego što otvore ovo, mi idemo na reklame. Klasi. Evo, ne može da stane. Da. Reklame. Ljubav, Vera, Nada, pa Jelena Popović. Da konačno progledate svojim očima, ne koristite glupa sočiva. BG Optik. Za 16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođite hitno u Nekretnine Taš. Ako imate cash ceo, dobit ćete i veliki popust na deo. Brzo, sigurno, legalno, lako, a na rate može i tako. Stan Frišak, nov i vreo, platiš pola, a uzmeš ceo. Se raduješ.
vreme je da osjetiš. Vreme je da se opustiš i vreme je da pomisliš. Da možda vreme je da se probudiš. Leo Komerc vam predstavlja dva izdanja Nevene Đukić. Numerologija za početnike i Sinastrija za početnike. Pronađite pravu lozinku u brojevima za bolji život. Strong Car je stigao u Srbiju. Renta car već od 15 evra. Avio karte za ceo svet. Car Fleet Management. Car Fleet Management. Sve na jednom mjestu. Za više informacija posjetite nas na www.strongcar.rs ili na brojeve telefona 2662155 i 063405358. Budite deo snažne porodice. M Strong Car. Renta Car. Probajte Regen Oil, 100% engleski proizvod, klinički potvrđeno ulje posebne formulacije koje umanjuje i eliminiše vidljivost ožiljaka, strija, neujednačenog tena i fleka na koži. Regen Oil sadrži aktivne prirodne sastojke, ulja, nevena, lavande, rozmarina i kamilice, važne vitamine A i E i jedinstvenu PCL, liquid formulu za regeneraciju kože. Klinički dokazana formulacija Regen Oil ulja čini da aktivni sastojci prirodnog porekla prodiru duboko u kožu, hrane je i regeneriš. Rezultat je manja vidljivost nepravilnosti kože, njena bolja struktura i zdraviji izgled. Regen Oil dokazano uklanja sve vrste ožiljaka, nove i stare, strije tokom i posle trudnoće i sprečava pojavu novih, neujednačen ten, fleke i pege, bore i tragove starenja kože, dehidriranu kožu. Regen Oil se brzo apsorbuje, ne ostavlja osjećaj masnoće i koži vraća lepotu i elastičnost, zateže je i podmlađuje. Potražite u apotekama i drogerijama širom Srbije. Regen Oil. Šapat duša. Sunčica Lukić i neobična poema. Pogledali smo reklame, nastavljamo dalje sa iznenađenjima. Još jedno iznenađenje za našeg Milutina, da ne kažemo Popović Zahara, al tako. Tako je. Prijatno, je li tako? Kako ne? Zahare. Ovo je do sad sve bilo neprijatno, ali izvolite. Da, pre Pre nedelju dana na YouTube-u se pojavio jedan snimak koji zaista beleži rekordnu gledanost. U pitanju je jedna pevačica koja preti da vam pomuti slavu i popularnost. I da mi prebije noge. Ne, rekla je da ona svira 10 puta bolje violinu od vas. Jel moguće? Ajmo da pogledamo pa da prokomentarišete. Da vidim. Zahare, svira ko nogama. Da ti nešto kažem, za razliku od mene koji ima čvrsto gudalo i kod mene gudalo malo labavo. Po tome se poznaje. Nije intonacija, i kod tebe gudalo labavije možda. Pa ne znam kako kod tebe Tri sina to istrošim. Vidi. Ali dva puta, ne, čekaj moment, ja sam sonogorac. Ja ipak mislim da je od svih njenih uspeha u estradnom pokazivanju talenata ovo najveći. Trebala je da nastavi da svira violinu. To je jako lepa podrška. Pa da, ali da nastavi samo da svira. Da nastavi da svira. Da svira. Da, lepo rečeno. Da. Zaista, ali ja ću da se nadovežem pre nego što pustiš. Sljedeći snimak.
Vanji. Naravno, da, Vanji. Vanji ima, za Vanju ima ove znaženje. Zakare, mnogi ne znaju, ja ću to samo onako kao konstataciju. Ne znaju dve stvari. Prvo, da smo ti i ja radili jedno vreme za policiju. Za policiju, neka da. Se zavede u zapisnik. Jednom možda policajac, radimo, uvek policajac. Uvek policajac, možda da. Radimo još. Ovo je za DB radio, to je kolega. Da, da, da. Za kontrolve što se radi. On je, da, da. Kontrolve. Da. On kontrolve. Je meni rođen za kontrolve. Jeste, ja ptica koš lepo peva. Rođen na pivđe. Drugo, da li znaš da mnogi misle da su Ivanova korita izvorna pesma, a ne tvoja? Pa bih ja želela, pošto nas gledaju i u Crnoj Gori, Ivanova korita, autor pjesme, gospodin... A da vidi, slušno što! Iš. Da. A pitanje je potpuno kontra svemu. Da li je istina, kada je u pitanju Doris Dragović pevala pesmu Jugoslavije? Hej Jugosloveni. Hej Jugosloveni, pardon. To je bila olimpijska himna u Koreji. Da nije smela da kaže da... Nije smela. Kad je došla ovde, nije mene zvala uopšte, ali ta pesma ima preko 800 pregleda. I to i u Hrvatskoj najviše. 800 miliona dodatka. Hiljada, miliona, miliona, za čega? Da, miliona, miliona. Užas jedan. Mililitara. Ali to ne pominju, nego samo Santa Maria della Salute. To sam napisao u slučaju promene vlasti, da ima nešto. Odmah imaš kontravarijantu. Da, odmah kontravarijantu. Ko bi rekao to za nju da neće da prizna? A, da. Spomenula si Ivanovu koritu. Nije Ivanovu koritu, nego je više korita. Više korita. U korotu. Sad me zanima što se toga tiče. Zašto vas se zove u Crnoj Gori, ne zove vas Zahar, nego 0,85 centi? Pa zato, to je tačno. Je li istina? Najemitovanija pesma svih vremena, možda i ovde, ali i u Crnoj Gori posebno, je meni dala jednu divnu plaketu za najveći hit decenije, ne znam čega li. Uh-huh. Ovoga onoga. Ovoga onoga, a meri mi dali 5000 eura, pošto on ima crnogorsko državljanstvo. Meri mi Njegomir, koja to pjeva. I kad sam se vratio u Sokoj, u Beograd, ja vidim izveštaj Crne Gore, njihove autorske agencije, nema ništa. Odjednom za, a to za 4 godine, za 4 godine mi sabiramo pa onda dajemo. Po 4 godine pogledam ja Ivana Okorita prvo, najvijem i to jednu pesmu, 0,85 centi su mi dali. Verovatno sam i ovako još pokazal nešto, znaš. I kad sam se vraćao sa... Čestitam te, gazda. Čestitamo jednako. Kad sam se vraćao iz Pariza sa njihovom rukometnom reprezentacijom, oni su očitali i kaže, o, gospodin 85 centi. Pa da li je moguće da nisu nam otak svoro dobro? Pa nije, pa to za, da se narugaju. Evo ti. Da se narugaju. A naši su čuli. Nećete verovati, dragi gosti, ostalo nam je svega još nekoliko minuta do kraja emisije, ali imamo mi još neke iznenađenja za vas. Dobro. Neke vaše naslove, neke vaše izjave, i to ćemo pogledati i to ćemo prokomentarisati. Izjava broj 1. Ej, nešto. Milutin Popović Zakar, moram da budem deo Granda, inače ne postojim. Nikad to nisam rekao, nego sam rekao, trebao sam da budem stalno u Grandu, ali zbog ljudi koji su tamo ne postojim. To sam rekao. Dobro, drugi kontekst. Da, drugi kontekst. Druga konotacija, ali ne smeta mi ništa. Ide je lako. Dobro, ali nek smo objasnili. Ne, ne smeta mi ništa. Idemo dalje. Vanja. Vanja Bulić napustio emisiju Ćirilica posle prozivki Milomira Marića. E, to je već. E, nek smo rekli. E, tu smo te čekali. To je jedina stvar što ljudi ne znaju da je sve sad dogovoreno. Ja sam rekao sam da moram da izađem. Mi znamo da nije, ali to puta smo padali. Morao sam da izađem, pošto emisija kasnila, kao što je vaša malo kasnila večeras, tako. I kažem, ja moram da idem, pa zato što uživo uvek kasnije, emisija kasnila. Kaže, moram da idem potpisivanje knjige. I on namjerno sve vreme ne govori, ne pije. I kad krene odjednom, ti si otvorio ovu rampu, Saš Ljan je ušao u Beograd, ovo je tap, tap. Odjedno, da li ti prvo pišeš ove crkvene knjige, ili se prvo krstio ili pišeš crkvene knjige, ili sve tako, tako, tako. I ne da mi da progovorim. I ja ustavim kada se izvinjam, moram da idem, imam liturgiju. I ja ustanem i izađem. I sad pazim stvar kako ide dalje. Dođem kući i zovu me iz svih tabloida. I mi se ide tek za 2 nedelje. Kaže, vi ste ne pustili emisiju. Kako vi znate? Kaže, ja zovem Marića, on kaže, ti je to dobro znam. A već zvao, svima javio, kaže, Bulić ne pustio emisiju. Ja sam mislio da ste se vi čerali. Čerat ćemo smo još. Ima tu. Vidiš kako mu je u tekstovima dodavao. Samo mu još nešto rekla po početku našeg razgovora koje treba bude šalju. Ti si ovo, ti si ono, rekao mi još, ti si žena mog života, to mu je rekao.
Ti si žena može. Zato što je Vanja. Ko kome rekao? Pa on tebi, Vanja. Zbog prezimena. Zbog imena, zbog imena. Da. Suviše se jedan dobro znamo, tačno znamo šta ko ima na sebi. Ja imam svoj prijatelj. To mi je jedan od, stvarno, jedini čovjek iz novinarstva s kojim sam ostao, ovaj prijatelj, moram da priznam. Jer interesna družina, to svi znate, veoma su diskutabile, ne znaš na kraju do čega se dvoje ljudi iz profesije ove druže. A s njim čak i onda kad se ne slažemo, to je jedini čovjek sa koga nikad nisam digao glas, niti ona mena. Radili smo jedno 20. godina, bili smo ovaj... Zašto niste oboje u parovima, nego samo on? Pa, tu me je izdao. A, tu ti. Pa zbog tebe. Da, šta je izvučeno iz konteksta ponovo kada je Zahar u pitanju? Zahar bez dlake na jeziku, Severina mjauče. Gde nađe ovo? Mjauče, pa ima keba da me ubije, čoveče. Ja sam Lozičanin. Zato nisi Lozička, ni bio na svadbi, ali tako? Lozička sam, ja jedini nisam bio na svadbi, zbog ovog mjaukanja. Pa kažu, kada je dobra mačka, mačak je uvek februar, ali tako? Da, februarski rock'n'roll, on se tu stvara bol. Jer je prešao put do Gačak da sačka doktor Mačak. Pazi, ja sam to rekao da mjauče, ali... Da prede, u stvari. Da prede. Kao maca, mjao, mjao. Ovi su to napravili kao da ja... Evo, oduševljenje. Evo. Znači, razjasnili smo to, Severina voli da prede, ili tako? Da prede. Ne da voli, nego ume da prede. Ume da prede. Da se mazi kao mače. I opet moram ponoviti, kada mačka ume da prede, mačka uvijek ima osjećaj da je u februaru. Ovo je lepo rečeno. Ovo je stvarno, ovo je za sljedeću knjigu. Ovo je bestseller. Mislim stvarno. Mislim stvarno. Naslov. Da. Da te pitam nešto, Zahrane, pogotovo što smo imali prilike i da se družimo i pričamo. Ja, verovatno je istina da si tu pesmu nudio, ne nudio, nego da je imala prilike da čuje Nel Vesna Zmijansko. Jel ne misliš da je najlepše da takvu pesmetinu peva ipak tvoja supruga? Bivša, ali supruga. Ima takozvano prvenstvo prvoga. Svaka uspela pesma koju otpeva neko, Zorana, Gordana, Teca. Ako je pesma uspela... Ako je pesma uspela, vezuje se i za interpretaciju na koji se naviknu za prvog izvođača. Mogu drugi bolje mnogo da pevaju, ali u narodu ostaje ono što ih je dinalo. To je ta tajna. Ne, ali ovdje stvarno to izvođenje ima dušu. Ovo mora se reći da ti ono, kad počne reći, kad počne pesma, ono čovjek se ovaj... Teo ne htio, znaš šta, imaš i neki danas ima lažnih patriota, imaš ovakvih patriota, ali postoji nešto što je ovaj... Nabijeno emocijom, kad te to potrefi, onda je kraj priča. Ima jedna druga stvar, koju bih htio u vezi ovog videa da vam kažem. Zaista veličina je pesme da sam malo reći, kažeš mnogo. Kao u Frank Sinatra, ono My Way, rekao. Dugačka je pesma, ali kratko je, reči. Vi znate kako to ide, ti spevao to 100 puta, verovatno. To je s ovom pesmom. Međutim, ja znam diplomate ruske, koji Merima mi kaže, da li je Lavrov bio ili pre njega onaj koji je bio, da su plakali kad su slušali na srpskom jeziku. I zaista je ta čjapa se zove, da ruski ne otpeva, fenomenalno bez akcenta. I to u Rusiji veliki hit, tako da je Vidovdan moj najveći domet. Znaš šta, postoji nešto sa pesmama, ne mora reći čovjek da da. Slušao sam jednog Harisa Džinovića priča da je išao na onaj deo tamo Francuska, Španija, oni planinama, odakle su ovi, kako se zovu, oni cigani, fantastični svirači. Flamenko svirači. Da, ne, ali kaže, onda je svako neko svira, njega je bilo sramotno da uzme gitaru, kaže. I onda trenutku su ga natarali i onda je on uzao ovaj i pevao je, kada je samo razvlačio, hvatao je, pošto vidio kako svira, on inače odlično svira, pevao je Zajdi, Zajdi.
Kaže, kad je otvorio oči, pošto toga, kaže, video je da pola njih plače, a otac, dakle, ovih, plako, kaže, samo ćete mi reći, kaže, odakle, vidi se da dolazi iz napaćenog naroda. Znači, čovjek može emocijom, ne moraš ni jednu reč da razumeš. Naravno. U stvari, ta pesma je takva, fenomenalna, neprevaziđena. Ima... Neprevaziđena, ne, to je... Zorana, moramo lagano da se pozdravljamo sa gostima, knjiga. Htio sam da kažem da to je isto i sa Vidovdanom, zaista, to zaista tako mislim. Naravno. Vanja, ja ću pokazati, a ti ćeš reći nešto što ćemo mi da isečemo u montaži. Dobro, e, onda u redu. Znači, mogu vrlo kratko ili dogodati. Aha, vamo, evo. A ovo... Knjiga je, meni je žao što niko ne shvata suštinu te knjige, to je glavni junak je Narodna biblioteka koja je srušena 6. aprila. Mi smo učili da je ona izgorela 500.000 knjiga tamo, međutim kad se sve sabere, uzmu podaci, zapisnici i ostalo, shvati se da su Nemci u stvari opljačkali i odneli sve to odatle, da ni jedna bomba na zapisnicima nije pala na zgradu, da se pojavila vatra iz kroz krov, jer je jedan Nemac bio domar i živeo je u zgradi biblioteke. Vanja, hvala vam, želim vam uspešnu vezu i u 2016. godini. Ja bih samo voleo da poručim nešto. U ovoj emisiji smo zaista bili opušteni, pravi, bez da se mnogo hvalimo ako izuzmemo njegove neke sentencije. Tri sina, romani, Tesla, sve pokro pola, ali nema već. Nema, ali ona je to govorila, ja sam govorio da. Ali, tu je i naša drugarica koja je jedan kozar, kad se ona nasmeje, onda se emisija pretvori u radost. I to je pravo mesto da ovu emisiju lansiramo. Ako nas idući put ponovo spoje, spremit ćemo se bolje. Hvala vam, divno da smo sa vama počeli novu godinu. Eto, svu sreću vam želimo. Ruskinja peva Vidovdan. Vidovdan, dragi gledalci, volim i ja vas, znate šta se mislim o vama, isto što i vi o meni. Prijetno. Znači sve najbolje. Sve najgore. Ej, ja smo mnogo podrazili. U nebo gledam, prolaze vekovi, sećanja davnih jedini lekovi. Kogora krenem, tebe se vraćam ponovo, ko da mi otme iz moje duše Kosovo. Moje duše Kosovo.